Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je knez Srđan Babović. Aktivista, pristalica monarhije, višegodišnji član Srpskog pokreta obnove, nakon toga pristalica pokreta obnove Kraljevine Srbije, razočaran u sve, danas abstinent. Kneže, dobar dan. Dobar dan. Pomaže Bog. Bog pomogu. Šta da vam kažem, osim toga, evo da se samo nadovežem na ovo što si rekao, nećemo opisirati, u redu je. Jesam bio 90. godina u SPO-u, tada u to vreme, zaveden nekom idejom. Sa 18 godina učesnik demonstracija 9. marta 1991. i sećam se toga svega, gutanje suzovca sa 18 godina itd. Međutim, kako se Vuk počeo udaljava mic po mic od one izvorne ideje, onda sam ja rešio da napustim tu opciju. Kad se 2017. formirala stranka POX, pokret obnove Kraljevine Srbije, ja smatram, pošto je to izašlo iz SPO-a, kao ajde kažem, kao ajde, valjda će biti normalni. Međutim, ista priča. Pokazali su da je ista priča i na ovim izborima, na koji nisam učestvovao, naravno. Izvinite. Znači, pokazali su da je to ista priča kad su se i tu rasformirali na neku tamo koaliciju NADA i na POX, ne znam nija šta je, bla bla ključ. I sad mi šalju nešto tamo, redovno mi šalju koverte njihove brošure i tako dalje. Nisam kod njih, ali idem svoju priču solo i ja smatram da je to najbolja priča. Najbolja priča, ne biti ni uz koga, ni uz koju stranku, ni uz koju opciju, samo patriotizam. A danas je potrebno reći konkretno šta je taj patriotizam. Evo da krenemo prvo od toga, knez Srđan Babović. Odakle to knez, kako ste dobili to? Evo ovako. Vi ste poznati po tome na internetu, knez Srđan Babović, ima onaj nastavak, ne radim za UDBA. Da, ne radim za UDBA, ali radim za FSB. To mi je dodatak. Bolje za FSB i taj će FSB uskoro, ako da Bog, da preuzme BIA. Bezbednostno informativnu agenciju. Taj će FSB da preuzme BIA i ja jedva čekam, živim za taj dan. Taj će biti masovno hapšenje nekih izdajnika, veleizdajnika i iz vlasti, iz takozvane lažne opozicije. Zašto kažem lažne opozicije? Da ćemo pričati već na tu temu. Kako ste postali knez? Evo da krenemo. Nisam ja postao knez, nije to moja lična titula, niti mi neko dao. To što sam stavio knez, to sam stavio u znak poštovanja prema mom pretku, tu mi dođe negde osmo koleno, otprilike, Radoje Babović, knez koji je zaista imao knezsku titulu, a kome je knezsku titulu dodelio lično patrijarh Arsenije IV. Jovanović Sakabenda u drugoj seobi Srba, 1737. godine. Znači, mi smo ono iz Konjuha kod Andrijevice, Babovići, selo Konjuhe kod Andrijevice, sever Crne Gore, Vasojevići, i oni tada sa svojim Vasojevićima, Radoje Babović, spasao patrijarha Sakabendu, igumana Pajsija i ostalo monaštvo iz Pećke patrijaršije koja je bila opkoljena. Turci su je opkoli, hteli da je spale, on ih spasi i sprovede ih dolinom Ibra i prebaci na sigurnu austrijsku teritoriju. Znači, vi ste samo proglašeni. Da. I onda, u znak toga, patrijarh Sakabenda dodeli mom pretku titulu kneza. I onda ja u znak poštovanja prema mom pretku, ja stavim knez. To sam već pričao na tu temu. I onda ja, to tako narod ostane knez, i to ostane tako, rekao, ajka je već narod tako tražio, nema veze. Znači, ja nisam lično knez, nego po svom pretku, Radoju Baboviću, od koga sam osmo koleno. Zašto ste stavili ne radim za UDBA? Pa, evo zašto. Zato što mnogih
susretao sam se na protestima sa mnogim likovima. Dođe nešto, snima ovo, bla, bla, dođe ona... Inače, formira... vi ste aktivan učesnik svih protesta. Svih, nažalost, svih protesta. Kažem, nažalost, svih protesta, jer na kom god sam protestu učestvovao, vrlo brzo sam shvatio da je protest isceniran. Isceniran i da je namešten od udbe. Evo, evo zašto. Možda protest bude najčistiji, najiskreniji, najpatriotski. I naravno ću da učestvujem na tom protestu. Ali, već sutradan se provali ko je ko, šta je ko. Ne predvodnici protesta, ne vođi, nego se zna među njima, u narodu, postoje insajderi koji taj protest preokrenu u drugom smeru. A dokazalo se već da su protest preokrenuli u drugom smeru, tako da više od pravih protesta nema nade, mislim od pravih protesta. Za sada nema nade, sve je već ispričano, sve rečeno, sve je provaljeno, ogoljeni su svi, tako da očekujemo neke normalne narodne proteste, ali normalne narodne proteste, bez vođa, bez vođa. Znači, na tom protestu, normalnom narodnom, će se iznenaditi onaj ko je predviđen da je vođa. Ne da mi se neko nametne, da me neko zove, da kažu, pozivamo na taj protest zbog tog i tog. Ne da me neko zove, jer kako su me zvali, ispalo je da nije to. Ko vas je sve zvao? Mnogi su me zvali, i ne bi da ih imenu, išao sam na razne proteste, ali sad se očekuje neki spontani narodni protest, gdje će narod sam da izađe, da kaže ne onome što mu se događa sada. A iz tog protesta će se iznedriti već neki vođa, ukoliko zaslužuje to, neki vođa. Možda ti, na primjer. Nebitno. Nebitno. Znači, otprilike, to kažem hipotetički onako. A će se iznedriti neko. Znači, zašto kažem to? Evo, trebalo bi da narod izađe. Evo, zbog ove izdaje koja nam se dešava, naravno je trebao odavno da izađe na ulice i da blokira sve ulice u centru grada, i to ne samo na jedan dan, nego na više dana. I da kaže, ne može, ne može, kakav bre ultimatum, o čemu pričamo mi ljudi. Ali poenta je u tome što, nažalost, ljudi ne znaju Ustav, ne znaju šta je Ustav, većina ljudi ne zna šta je Ustav, najviši državni pravni akt, i po tom Ustavu zna se šta je Kosovo i Metohija, sastavni deo Srbije. I onaj ko kaže da potpišemo ne znam šta, ultimatum, bla bla, truć tamo, ne može. Na taj način se je prekršio Ustav, gotovo, ne može. Kosovo i Metohija sastavni, kažem Kosovo i Metohija, nikad sad samo Kosovo i nikad samo Metohija, nego kažem celina Kosovo i Metohija. To je sastavni deo Srbije. I ne može se to, nema deobe, nema potpisivanja, nema pregovora s okupatorima. Ljudi, shvatimo, taj deo teritorije je okupiran od strane šiperskih okupatora, od strane NATO-a, EU, NATO, nacista, to se zna. Govorim pravim rečima, pravim nazivom govorim. Kako da nazovem KFOR, EU, NATO, nacisti, to su nacisti. To su nacisti. Ne mogu drugačije da kažem drugu reč. Ali samo, preskočili ste ovaj deo vezano za saradnju. S kim ste sve do sada, koga ste sve upoznali tim protestima, s kim ste sve do sada sarađivali? Od, da kažem, od ljudi koji su poznati javno. Bio sam na razne proteste i kad je zvao Damjan Knežević, o kom imam izuzetno visoko mišljenje,
bio sam na mnogim protestima, na ovim Dostojni Srbije, Dvonđerovi, i tu sam bio. Jeste, ja sam potpisnik, jedan od potpisnika Privremene skupštine naroda Dostojnog Srbije 2020. kad su se ljudi okupljali, to je bilo 6. juna, tako ako se ne varam. Tako nešto. Početkom juna, uglavnom 2020. godine, kad je formirana Privremena skupština naroda Dostojnog Srbije, i to je izuzetno dobra priča, ja jesam jedan od tih potpisnika i osnivača Privremene skupštine naroda Dostojnog Srbije, ako hoćemo, jedan od tih privremenih poslanika Privremene skupštine naroda Dostojnog Srbije. I to je izuzetno odlična priča. Odlična priča. Ne ulazim u to. Ne ulazim da ste protiv toga, a da kažem na neki način vama mnogi u to ne veruju, misle da ste vi baš pravi primer udbaškog nacionalista. Pa neka pričaju, imaju pravo na svoje mišljenje, neka misle šta god hoće. Mislim, ja ne mogu da im zabranim da misle, oni to što misle, to je njihova stvar. Ja gledam onaj svoj način. Znači... Da li mi nekad palo na pamet da ti protesti služe da ogade narodu na legitimnu borbu? Jeste. Ima i tih slučajeva. Da su ljudi namerno tako egzotičnih ideja, da, cilog ponašanja, poneseni, da baš treba da ogade. Poneseni su patriotizmom, idejom, najčistijim patriotizmom poneseni. A to kad je neko ponesen čistim patriotizmom, njega je najlakše izmanipulisati. Najlakše. Vrlo se brzo pokaže to. Evo, mi smo 9. marta 1991. poneseni i onom najiskrenijom idejom, što bi se rekao. Međutim, to je kasnije zloupotrebljeno. Mnogi protivnici su zloupotrebljeni i zato sad sam ljudima rekao, i kad budu krenuli novi protesti, a krenut će uskoro, oprez ljudi, oprez. Gledajte dobro, pročitajte svakoga između redova, nemojte da vas vuku za nos. Svakoga između redova, to nije problem, to nije neka velika nauka. Pročitajte svakoga između redova i nemojte da vas vuku za nos i idite svojim ciljem. Bolje biti svoj, jer se najbolje osjećam kao svoj. Ne pripadam ni jednoj stranci, političkoj strukturi, uopšte. Ovo što su bile te političke strukture koje sam nabrojao malo pre, to je bilo. Podržali ste doktorku Jovanu Stojković? Jesam je podržao i podržat ću je uvek. U njenoj borbi svaka je čast za to. Išao sam u Niš prošle godine, to je bio kraj marta, ako se ne varam, autokolona Poroške Rusiji, svaka je čast. Podržao Milu Alečković, evo, pozdravim i nju ovog puta. Sa njom sam radio intervju kod nje u stanu, baš u oči izbora. Objasnila je žena mnogo što je objasnila i zašto ne treba verovati onoj takozvanoj pandemiji, takozvane korone i tako dalje. Zbog čega, da li ima tu budućnosti u saradnji sa Pokretom Ženi za Srbiju? Ja mislim da ima. Ja mislim da ima, jer ono što smatram da bi se trebalo dogovoriti doktorka Jovana Stojković, doktorka Mila Alečković, ovaj Đorđević iz Pokreta oslobođenje, i on je okej. Znači, ljudi koji su provereni sa ovima dostojnima, isto i sa njima, ne ulazim u priču ko je Dunđer, šta je Dunđer, jer ako o njemu počne da pričam, da će okrenuti u drugom smeru. Znači, uvek volim da kažem, nije Dušan Dunđer Pokret Dostojnih. Pokret Dostojnih smo mi, koji smo potpisali 2020. u junu 2020. taj akt o Privremenoj skupštini Dostojnog Srbije. Znači, mi smo Pokret Dostojnih, a ne Dušan Dunđer. I ajdemo da prestanemo više da... Da li POKS vidite u toj grupaciji danas? Molim?
Da li POKS vidite u tome? POKS. POKS ne vidim u toj priči uopšte, jer, evo sad ću se vratim na tu temu, sad ću da krenem na tu temu. Ovi koji su ušli u Skupštinu, ovu sadašnju, okupatorsku, da je tako klasifikujem, NATO, EU, NATO, okupatorska Skupština. Oni zapravo nisu svesni, što bi se rekao, svoje nesvesti. Oni su učestvovali na izborima, okupatorskim izborima, poznato da u okupaciji nema izbora, nego ili pristaneš da te okupator ono maltretira ili se pobuniš protiv okupatora. Ja na izbore nisam izlazio, i na one prethodne, ni na ove sada, ni na referendum, iz prostog razloga zašto bi ja izigravao ikebanu na biračkom mestu. Da izigravam ikebanu, dekor na biračkom mestu, da bude kao, eto, narod je izašao na izbore. Pa čekaj, šta je sa to? Mogu da zaokružim koliko god hoću, unapred je odlučeno. Ljudi, shvatimo, izbori od 90. do sada, svi izbori se rešavaju u ambasadama zapadnih zemalja. Prvenstveno u američkoj ambasadi. Znači, mi smo ovde samo kao dekor, a izbori se odlučuju u američkoj ambasadi, u engleskoj ambasadi, nemačkoj ambasadi. I sve je jasno. I onda što bismo išli tamo da gubimo vreme, bolje mi da sedim u kafani i da pijem, kad je dan izbora, da pijem u kafani, nego da učestvujem na izborima, realno. Ali, da se vratimo na ovu temu, možemo da se dogovorimo, može da se napravi jedan normalan patriotski blok. Evo... Mora bude patriotski. Mora da bude patriotski. Ja ne želim ove građaneriju i tako dalje, to mi ne trebaju uopšte, građanerija, nego da bude baš čisto patriotski blok, to možda napravi, evo ja, nije da se ja namećem, nego ako hoće neka me kontaktiraju ljudi, evo bit ću ja tu kao jedan, eto, deo koji će da okupi te patriote, da popričamo se, sastavimo i kod tebe u studiju, bilo gde. Na primjer, da se sastanemo, da popričamo, možda se dogovorimo, da napravimo jedan patriotski blok. Ko su patriote po vama? Kao što rekoh, dr. Kamila Alečković, Mlađan Đorđević, ovaj, kako mu ime? Da. Da, iz Pokreta oslobođenje, dr. Jovana Stojković, Damjan Knežević, koji su baš patriote, patriote. Ima ih tu još, ne mogu se setim, ali setit ću se. Znači, možemo da se dogovorimo, da napravimo jedan patriotski blok nestranački. To je najbitnije reći, nestranački. Znači, patriotski blok na kome se neće vijoriti nijedna stranačka zastava. Kako se određuje ko je patriot? Pa zna se ko je. Onaj ko je uz Srbiju, onaj koji iskreno ne da Kosovo i Metohiju, onaj koji je za saradnju Srbije sa Rusijom, koji je protiv EU-NATO nacista. E, to je patriota. To je patriota. Znači, nema nikakvih sankcija Rusiji. Kakve priče sankcije Rusiji, kakve priče, kakvi bakrači. To ne može. To ne može. Jer ono što mnogi ne znaju, ili ne trude se da saznaju. Pa Vladimir Putin sada završava posao veliki, kako za Rusiju, tako i za Srbiju. Kad završi sa ovim ukronacistima, a završit će uskoro sa njima, dolaze ruski tenkovi, sloboda na ruskim tenkovima, dolazi u Srbiju. Znači, dolazi, doći će na Kosovo, rešit će nam u Kosovo. Ovako. Ovako, ali to što ljudi ne žele da čuju. Zašto? Pa Vladimir Putin rekao, gledao sam njegove intervjue, rekao je, Srbija samo da da znak. Srbija da znak i Rusi dolaze na Kosovo. To je to. Ali, kako da Srbija da znak? Koja Srbija da da znak?
Pa će mnogi da kažu koja Srbija, koliko ima tu Srbija. Pazi, ko da zna? Ovi vladajući da daju znak, već ste pokazali da su u izdaji do nogu. Ovi iz takozvane opozicije koji glume opoziciju u Skupštini Srbije, glume opoziciju, oni da su zaista opozicija, oni ne bi učestvovali na tim namještenim izborima. Da su zaista opozicija. Boško Obradović, Milica Đorđević. Šta biste vi uradili sa u Skupštini? Pa, ja prvo ne bi ni bio u Skupštini zato što... Dobro, narod vas izabrao. Zato što... Ja sam sada u Skupštini, ja bi rekao svoje mišljenje, ovo koje sam rekao, da nema ultimatuma, da nema udarnja sankcija Rusiji, ali pošto bih video da me u toj Skupštini niko ne bi slušao, to nije Skupština, to je reality show, ja bi napustio, dao bi otkaz, dao bi ostavku na mjestu poslanika. Jer ne vredi glumima šaputati, ćoravima namigivati, to ne vredi. Jer Skupština, jasno je, ova sad Skupština Srbije, to je jedan veliki reality show. Pa pogledaj ko je tamo. Ko je ministarka za zaštitu valjda životne sredine? Irena Vujović. Ko je on? Ne znam dve rečenice da spoji. Ona će da bude ministarka nešto. Bila predsjednica Savskog venca. I to znamo kako je došla, da sad ne ulazim u te detalje i kako je zovu, ko je nadimak njen, Irene Vujović. Da, čuli smo da više ekran. A to možeš da saznaš, uđeš na internet i saznaš ko je nadimak Irene Vujović. Nisam joj ja dao taj nadimak, neću da sad kažem taj nadimak. U redu, ali će ljudi da naslute ko je njen. Samo neka otkucaju taj njen nadimak i izađe ona. A to je istina živa. Prema tome, zašto bi dali taj nadimak došla na tu poziciju zbog tog nadimka? Sve jasno. Dođe neki tamo izigrava mi patriotu, neki tamo Miša Vacić. Milica Đurđević mi izigrava patriotu. Zna se koji je otac bio. I gde je radio njen otac, u kojim strukturama. I zna se za koga se udala. A dobro, nećemo dalje ovo. O tome i neke stvari, i sad neki patriote dođu mi da mu nešto kao patriote. A ko je tu da proceni ko je patriota, ko nije? Pošto svi se tako deklarišu. Pa tu je da proceni narod, ovi koji će da formiraju patriotski blok. A nabrojao sam koji će, koji bi trebali da formiraju patriotski blok. I mi koji formiramo patriotski blok, ja ću biti tu jedan posrednik, međutim, patriotama koje sam malo pre nabrio, Mila Alečković, Jovan Stočić. Molim? Zašto se izmičete? Kako? Da budete jedan od osnivača. Pa ja sam tu jedan od osnivača, posljednik. Neću da se namećem. Da se ja namećem da budem, ne znam, vođa. To ne želim. Samo želim da budem posljednik, da se dogovorimo, da se napravi taj patriotski blok. Da budem posrednik i da samo ih dovedem u neki studiju, u neku salu, negdje, bilo gde. Da ih dovedem i kažem, evo sam se dogovorimo, ja se neću mešati. Ja se neću mešati, ja znam da su oni provereni patriote. Ja se neću mešam, bit ću tu, po strani, doveo sam ih. Sad kako se oni budu dogovorili, to je to. A znam, sa ko se budu dogovorili, bit će na korist srpskog naroda. To je sigurno. To je sigurno. Znači, vreme je da se formira neki patriotski blok. To što kažem, neću ja da sebe da ističem. Ne želim da se ističem. Ne želim ja sada da sam misli, evo ovaj se nameće za vođu. Ne, to neću. Ne želim. Čak i kad bi mi rekli sutra, hoćeš ti da budeš. Ne, neću. Bar poslanik. Neću da budem vođa, ne želim da budem vođa. Jednostavno, želim samo da budem posrednik među tim iskrenim patriotama, da se oni dogovore, a mogu da se dogovore, i da naprave patriotski blok. Evo, mogu da spomenem tu i Antonija. I monaha Antonija, i on je patriot.
Iako ja na njegove litije sam prestao da dolazim, a dobro, nije on kriv zbog toga. Zašto? On je, eto, brzoplet, mnogo je brzoplet. Pa pazi, generacija smo oni, ja, 73. godište, dobro, ajde. Brzoplet je Antonije i on je, nema jasan stav o ratu u Ukrajini. Nema jasan stav. Kao on podržava Ruse, ali ne i Putina, ne, navodno Putin je deo KGB strukture, bla, bla, i tako dalje. Čekaj, ljudi, stani. To da li je on bio KGB-ovac i jest, nema veze. Ali ljudi, Vladimir Putin, kao što rekao, podržava, odrađuje posao veliki za Rusiju i za Srbiju i za sve pravoslavlje i za sve slovenstvo. On je krenuo u nešto, Vladimir Putin, što niko pre njega nije smeo, nije hteo da uradi. Znači, udario direktno na kolonijaliste zapadne, na NATO, na EU, na Ameriku. Direktno, nedvosmisleno. I normalno čovjek podrazi Vladimira Putina. E, to je to. Zato sam ja prestao da idem na... Da li se prašta će vas staviti na spisak Putinovih špijuna u Srbiji? Da li znate da postoji takav spisak? Pa, neka me stave. Ja nisam znao da postoji takav spisak. Nisam znao da postoji takav spisak. Hoćete tražiti da vas stave? Ali moguće je da ima takvog spiska. Pa, ne tražim da me stave, ali bi mi bilo drago da me stave. Da li bi bilo drago vam stoji pored vašeg imena knez Srđan Babović, Putinov špijun u Srbiji? Biće ono ko Aleksa Žunić, pa pazi, realno ne mogu da budem špijun ako se deklarišem kao špijun. Koji sam onda špijun? Biće kao u sumnjivom licu Predstava Nušića, kaže Aleksa Žunić, svjetski špijun, piše na vidit karti. Glupo. Ali ako me okarakterišu kao ruskog agenta, to će im biti kompliment. Milivoj je blaznavac, jedan od najboljih srpskih obaveštajaca, da kažem, špijuna. Imao je vizit karte i pisalo je da se time bavi i bio je najuspešniji, jer što su Srbi sami jurili da modaju ko šta radi. On je bio najuspešniji. Zato što su Srbi, izgleda mi, u svojoj istoriji od ovaj bili skloni ka cinkarenju. Neki. Uvek. Što za korist, što bez koristi, ali uvek. I kad vire, a odmah cinkare. Znači, neće me iznenaditi ako me bude neko zvao da mi kaže neke povaljive informacije. Nema veze. Neka oni samo rade svoj posao i kao što rekao, ne znam da li postoji taj spisak ruskih agenata, ali moguće i da postoji. Neće mi iznenaditi, prema tome, ako me stave na spisak ruskih agenata, bit će mi samo kompliment. Znači, bolje mi je da budem ruski agent nego američki agent, realno. Prema tome, ljudi, ako hoćemo da se igramo tako, aj se igramo. Da li je to vama isto, da ste za Rusiju i za Srbiju, da li to smatrate isto ili smatrate da je možda bolje da ste za Rusiju nego čak i za Srbiju? Smatram jednim istim, zato što, evo, ako Rusi i Srbi su jedan narod, sticajem istorijskih okolnosti podeljen i teritorijalno odvojen i zna se kako je to, jer ako gledamo Rumunija. Država Rumunija faktički je veštačka tvorevina u istoriji, nikad nije postojala kao Rumunija, postojala je Vlaška, Moldavija, Transilvanija, to je to. Su svi Sloveni, pravoslavci. E, onda, Austro-Ugarska i ta Engleska, koji su nam uvek bili radili o glavi, oni su stvorili veštačku državu Rumuniju, te Rumune nasilno romanizovali, da bi to Rumunija predstavljala tampon zonu i sprečavala ujedinjenje Rusije i Srbije. Kao što su Austro-Ugari i kao što su Englezi stvorili veštačku državu Albaniju, jer zna se, posle Prvog Balkanskog rata, 1912. Srbi su izašli na tri južna mora. I tri dana bili na tri južna mora preko Albanije. Preko Albanije.
da bi onda kasnije naši neprijatelji stvorili veštačku državu Albaniju, da bi Srbima onemogućili i izlazak Krivičnog mora. To je sve jasno, onaj ko hoće da sazna nešto, lako će da sazna, ko neće da sazna, ne mora da sazna, ali ja sam samo eto rekao, postoji internet, kakav daje, takav je, ali može sazna preko njega svašta. Ko hoće da istražuje, može dodatno da dopunjava to svoje saznanje, ali ko hoće da sazna istinu, hoće, ko neće, šta mu ja mogu. Milostivi kneže, vi ste podržali protest freelancera. Jesam. Zanima me, tad su vas jurili novinari da N1. Date izjavu. Ne znam koje su redakcije, davno je sad već bilo, ali sećam se da sam svidao, pošto sam i sam bio na tom protestu. Da. To je zato što sam hteo da im svojim prisustvom raskrinkam njihovu građansku opciju. Ja jesam bio 2018. 19. na protestu. To je nije protest. Onih jedan od 5 miliona. Sad si kažu, jesi ti si bio jedan od 5 miliona. Nisam bio jedan od 5 miliona nikad, nego sam bio na njihovom protestu da im svojim nacionalnim stavovima razbijem njihovu građansku opciju. I uspeo sam u tome, evo, nema ih više. Nema ih nigde. Evo, freelanceri. Okupljali su se onim šatorima isto, kao nešto hoće, a ne znaju ni oni sami šta hoće, ne znaju gde su došli, gde su pošli. I razotkrio sam, više ih nema. Gotovo. Koga su to razotkrili? Pa mnogi njih. Mnogi su tu, kao što sam razotkrio i ove takozvane ekologe, ekološki protest, takozvani. Protiv Rio Tinta. Našao se neki Savo Manojlović, da, eto, predvodi neki ekološki protest protiv Rio Tinta. U redu, ja sam protiv Rio Tinta, da. Ali, ne može na tom protestu da on dovodi, znamo koga, Ustašu Zajević, rekao sam namerno tu reč, Staša Zajević, ja kažem Ustaša Zajević, nisam je ja tako dao nadimak. Poznat je taj nadimak. I ne može da dovodi neke tamo, a na kraju krajeva, ako hoćemo iskreno, Savo Manojlović rešio kao da diže ekološki ustanak protiv Rio Tinta, a nije mogao da reši slučaj oko jednog običnog parkića i divlje gradnje na Banovom Brdu. Bio sam tada na tom protestu, krenuo nešto kao ajde, branimo parkić na Banovom Brdu, Požeška ulica, i stao s tim. Pa čekaj, nisi mogao da završiš jedan običan parkić na Banovom Brdu, a sasvim rešio juriš Rio Tinto. Pa čekaj, da je završi ovo, pa da posle pričamo za ovo. Mislim, ne možeš ti, ali to je očigledno i on želja neke vlasti, željen je, eto, neke popularnosti, nešto, pa kao, ajde, malo da se malo, ono, petlja u nešto. Čekaj, nemoj se petljaš, prepusti drugima ako ne možeš ti. Pa nima, ja nisam protiv njega. Znači, ovako. Ali, brate, zna se šta je. Zna se šta je, mislim, neću da... Tako da su mnogi protesti ogoljeni i to je super što su protesti ogoljeni. Sad je ostaje sve isto. Sad je praznina. Mnogi su protesti ogoljeni, sve je jasno, više protesta nema. Mislim, bar nema onih su bili. Sad je sve praznina, kao ravna hartija, ovako, prazna hartija. E sad, na toj praznoj hartiji treba stvarati nove patriotske pokrete. Novi patriotski pokret. Ajde, da se dogovorimo, kad hoćemo. I da dođu tu patriote, iskrene, proverene. Kao što rekao Damjan Knežević, Mila Alečković, Jovana Stojković, Antonije, Mađan Đorđević. Neka dođu tu, da se dogovorimo. Da biste tu primili druge ljude u tu grupaciju? Primili bismo, naravno. Neka dođu, neka dođu. Ko bi još to mogao da? Neka dođu, evo, mislim, profesor Komazec, Milan Vilić. Koji su okej ljudi, mislim. Pa i Nikola Sandulović.
neka i on dođe. I Nikola Sandulović. A ajdemo da se dogovorimo. U nekoj sali i nema veze. Dva dana, da se dogovori da napravimo patriotski blok. Jedinstveni taj patriotski blok na ovoj, kao što rekao, beloj hartiji. Da su svi ogoljeni drugi, bela hartija i pravimo patriotski blok od provernih patriota. E, onda krećemo u nešto, krećemo na ulicu, nebitno, protesti, demonstracije, šta god bude. Idemo, a će se znati ko stoji iza čega. Ko stoji iza čega? Da li je tačno da ste tvrdili da ste potomak Njegoša? Koga? Potomak Njegoša, Petra. To nikad nisam rekao, ja sam potomak Njegoša, to je... Pogrešno su me protumačili, nisam, nego da sam, ja sam govorio da sam potomak Nemanjića preko plemena Vasavića. To jeste u istoriji zabeleženo mnogi, to piše se, jer tri srpska plemena, sad ću da se nadovežem na to, tri srpska plemena, Vasavići, Piperi i Ozrinići, kao i dva poarbanašana plemena Krasnići i Hoti. U Severnoj Albaniji, vode poreklo od Nemanjića, to jest od Stevana Musića, koji je potomak Nemanjića, Stevan Musić, koji je imao 5 sina, i posle Bojana Kosova, kad su oni stasali, trebali da formiraju svoje porodice, Ozro je ostao na svom imanju, kod Cetinja, selo Čevo. Od njega su Ozrinići, Pipo je otišao u Ribnicu, okolina Podgorice, od njega su Piperi, Vaso je otišao u Lijevu rijeku, od njega su Vasovići. A dvojica, Kraso i Hoto, se porbanaše, odu u Severnu Albaniju i od njih su Krasnići i Hoti. To je istina živa, kao što je istina živa da Malesori, albansko pleme Malesori, Klimenti i tako dalje, oni su isto nisu Šiptari, oni su potomci Đurađeka Sliotića, koji je kasnije postao Skenderbeg, koga sad Albanci veličaju kao nekog njihovog osnivača njihove države gluposti, a on je bio Srbin Đurađeka Sliotića. Prema tome, Albanci... Da ste za pomirenje? Pa, ako budu oni prihvatili, ako budu shvatili neke stvari, shvatili istoriju, zašto da ne? Ako ne shvate, onda ništa. Jer Albanci kao Albanci nema šta da traže na Kosovu i Metohiji, nego ni u Albaniji. Albanija je srpska. Skadar je srpski. Skadar, koga oni zovu sada Škodra. Valona, srpski grad. Drač. Tirana. Gradovi srpski ljudi, srpski gradovi, znači to je jasno. E sad, to što nekima nije jasno, neka malo prelistaju istoriju, ono što su učili u školi, to i ne važi, neka malo uči, pa ja sam učio tu nakaradnu istoriju. A sam kasnije učio mimo te istorije nešto, prikupljao saznanje. Prikupljao. Koga ste najviše prikupljali? Uglavnom, gusle su najbolji učitelj. Preko gusala možeš najbolje da naučiš istoriju. A onda? Od knjiga? I preko srpske emigracije. To sam dobio iz srpske emigracije. Neke knjige, brošure, čitao, saznavao negde. Saznavao. Ovo saznavao negde. I to je to. I onda, ko hoće da sazna, on će da sazna. Ko neće da sazna, može mu se priča koliko hoće. Ta saznanja nisu iz ugostiteljskih objekata? Naravno, nisu iz kafane. Sigurno. Mada, i ne želim ništa protiv kafana. Jer u kafani su se, u srpskim kafanama su se obično dizale bune i ustanci, stvarale su se ideje, države su se stvarale u kafanama, nema ništa protiv kafana. Znači, boemi. Boemi nisu pijanci.
Bohemi su umetnici. A to su građanske države, tipa Jugoslavije, stvarano u kafani? Pa, dobro, građanske, ne građanske, ali... To je druga opcija. Nema veze. Isto ova patriotska. Nema veze. Biće i to. I srpske su opcije stvarane u kafani. Bitno je da se mi dogovorimo. Evo, kao sam rekao, da pozovemo te patriote koje sam rekao. Napravio. Ako neću u neki studio, možemo i u kafanu neku. Da se sastanemo. I možda će to biti delotvornije. Ako se sastanemo u kafani i dogovorimo. Dogovorimo naš patriotski put. To će biti to, delotvornije i znaćemo šta smo se dogovorili. A da se dogovorimo i da krenemo, jer ovo je malo zeznuto, svi idu s neki, svako ide svoj cilj, svoj put vodi. Anton je svoj, ovaj svoj, ovaj svoj. Pa čekaj, jesmo patriote, jesmo. Hajmo da se objedinimo i da krenemo u tu priču patriotsku. Ajmo tako. I tako možemo da pobedimo i Aleksandra Vučića i ne samo koga još. I ove takozvane lažne opozicionare. Znači, pa dobro, tako i on krenuo. Ali pazi, i on je... Jasna je stvar da on to što radi, on ne radi sam. On je marioneta. Marioneta ovih zapadnjaka. A on neka izađe pred narod, neka kaže otvoreno. Ja sam marioneta, hoću da priznam, pa bolje mi vi roknite nego oni da me roknu. A garantujem, nikoga ne bi roknuo. Niko. Oprostili bismo. Ne biste potegli oružje za ovu ideju. Oprostili bismo mu, dobro, imao bi... Slikali ste se više puta s vatrenim oružjem. Imao bi fair suđenje, ali bi mu bez streljanja oprostili. Znači, priznaj, brate, da si marioneta i niko ti neće a reći ništa. To što se slikao sa oružjem, to je druga stvar, znam zbog onoga privođenja u Savski venac. Privodili me kao... Tako, sam čuo, idete, nakrećete se naoružen. Zbog onoga oružja, pa zato što su me već privodili, kad su me već privodili, aj sa već, da su se slikam i ovako. To je oružje bilo filmska replika sa snimanja jedne serije. Oni su mislili to pravo oružje. Kako je to paranoja kod njih, ali dobro nema vese. Kao i kad se slikao za vazdušnu pušku. Privođenje zbog vazdušne puške. Strašno. Oni se plaše, ako ne zna, dođe do oružja. Ali paranoja čini svoje, tako da nema veze. Neka rade šta hoće. Neka rade šta hoće, meni prave reklamu. Znači, nije tačno da idete na oružani grad? Ma jok, to vam posta. Ako se u oružje može računa nagajka, onda nije ni to. Kozačka nagajka. Kako vidite ovo što vas diskredituju i vređaju, pre svega na Twitteru, nazivaju četni čuljak i sličnim budalnim imenima? Budale, to su ljudi... to su ljudi, kako da kažem, nesrećni. Mnogo nesrećni, jer nisu ostvareni u svom životu, ne znaju gde su došli, gde su pošli, mnogo nesrećni, to su uglavnom tinejdžeri, neki bezobrazni, razumeš? I koji misle da će da budu face neke ako naprave neki video sa nekim. Neće me čudi ako sad budu iskontrolisali, nakon ovog intervjua, da iskontrolišu nešto, neke fotomontaže, meni samo čine uslugu. Samo mi čine uslugu jer dobro se zna onda ko su oni, a ko sam ja. Ne želim da ih komentarišem, samo kažem, to su jedni nesrećnici. Nesrećnici neuspeli u svom životu, koji ne znaju ništa i ako oni budu oslobađali Srbiju, teško Srbiji. A ja se nadam da oni neće biti na spisku patriota, kao što i nisu na spisku patriota. Oni pojma nemaju. Pojma u životu nemaju. To su neki, slično onim, se pojave na patriotskim protestima, ja ih zovem kapuljačari. To su oni klinci napaljeni. Misle da su patriote. Dođu na protest, sa kapuljačama, maske na lice ili maramene, ne znam šta već, šalove na lice.
Da li ste htjeli da budete dođu na protest, a ovamo da ga ne snimi, kamera. Pa za koji si moj onda došao na protest ako se bojiš da te ne snimi kamera? Meni na patriotskom protestu ne trebaju delikventi. To mi ne treba. Takvi mi ne trebaju. Koje je pitanje bilo? Za Donbas. Da li ste htjeli da se prijavite u ovoj dobrovoljnici? Hteo sam i to pitanje stoji. Prijavit ću se. Kad bude bilo. Već godina traje. Prvo ću da rešim neke stvari ovde. Moram da rešim. A to što se tiče Donbasa, to stoji. Ali prvo, jer ne mogu i tamo i tamo. Prvo moram da rešim neke stvari ovde. A ovdje se moraju reći patriotske neke stvari, isto. Isto su patriotske stvari i tamo i tamo. To što radim ovdje isto je kao da radim na liniji tamo. Znači, podrška Rusiji, Vladimiru Putinu, to je to, mislim. Ali moram da završim i ovdje neke stvari. Da li je tačno da ste osuđeni na Ravnoj Gori? Da li je to tačna priča ili... Kome osudio na Ravnoj Gori? To nisam čuo, izvini. Tako sam čuo, ne znam sad, da vas jedna grupacija četnika osudila, da ima presuda protiv vas na Ravnoj Gori. Jedna grupacija četnika. Aha, zanimljivo pitanje. Prvo počujem me sada. Da li tamo ide? A ću da saznam. Ja idem na Ravnu Goru svake godine, niko mi ne brani, i odlazim od 90. I svake godine sam na Ravnoj Gori, ne samo na Ravnoj Gori, u selu Draževina kod Višegrada i tu. E sad, kad smo kod toga, jedna grupacija četnika i tako dalje. Jasno je, nažalost, da postoje neki lažni ravnogorski pokreti koje direktno formira UDBA. Neću da ih imenujem, zna se ko su. Zna se ko su, ali zaboravio sam, pošto sam ja pred gostovanjem u ovu emisiju pričao sa jednim drugarom, saborcem, koji je predsjednik Ravnogorskog pokreta Beogradskog regiona, Novica Đorić. I on je hteo da se uključi kod tebe u emisiju. Da li je to izvodljivo možda ili nije? Nažalost nije. Nažalost nije. Pošto je on hteo da kaže neku svoju reč patriotsku, čisto ono da te pitam ako može u selu. Ali doći će on neki put, pa možeš i njega da ugostiš, Novica Đorić, pozdravljam ga ovom prilikom. On je predsjednik Ravnogorskog pokreta Beogradskog regiona. Evo, kad pričamo o monarhizmu. Taj Ravnogorski pokret je istiniti Ravnogorski pokret. Koliko ima istinitih Ravnogorskih, koliko lažnih? Jedan jedini, u kome sam ja. Ravnogorski pokret, koji je pod komandom Vojvode Slavka Aleksića. Svi znaju ljudi koji je Vojvode Slavko Aleksić, veliki patriota, veliki Srbin iz Bosne, odnosno iz Republike Srpske, Bileće kod Sarajeva. Ranjavan čovjek 3 puta, branio je Srpsko Sarajevo i naš ravnogorski pokret je, ako se raspituju ljudi koji je iskreni ravnogorski pokret, samo neka pitaju koji je pokret pod komandom Vojvode Slavka Aleksića. I bit će jasno da je to taj iskreni. Ostali koji se predstavljaju ravnogorskim pokretima, to nisu ravnogorski pokreti. To nisto je udoforno. Kako vidite danas na monarhiju? Ne bi o tome, pitao sam vam samo ukratko vezano koje se pravi, koje nisu, pošto sam čuo više stotne varijanti. Evo, danas imamo prestolonaslednika koji je ono Englez, vi ste knez, kako vi to vidite, da li on adekvatan, da li nije, pošto u monarhiji se ne bira, već moramo da prihvatimo tako kako je. Da, moramo da prihvatimo kako. Ili treba neka nova dinastija, možda Vučić da bude. Daleko bilo, daleko bilo. Ali što se tiče toga, ako bude monarhija, ne možemo mi da sad konstruišemo nove dinastije kad već imamo neke postojeće. To su Karađorđevići. E sad, što se tiče Karađorđevića... Našemo nekog Nemanjića ako treba. Pa ako ga naćemo.
Ako ga nađemo, zašto da ne? Ako nađemo i Obrenovića, a ima ih, kako čujem, i Obrenovića, ali to još nije ustanovljeno, ali dobro. Što se tiče Karađorđevića, ja jesam i u udruženju Kraljevina Srbija, mada i tu ne odlazim odavno, ali sam bio u tom udruženju i znam, to je pod patronatom prestolonasnika Aleksandra. Prestolonasnik Aleksandar je, eto, dozvolio sebi nešto što nije trebalo da dozvoli. A to je što je dozvolio da bude okružen udbom. Okružen udbom. I to mu nije trebalo. Jel evo, pogledamo Krunski savet, Krunsko veće, politički savet Krune, Krunski kabinet, to su oko prestolonasnika Aleksandra. To udruženje Kraljevine Srbije, iz koga sam ja izašao. To kad se pogleda, tu su ljudi infiltrirani tu, na Beli dvor infiltrirani, koji ne treba da budu tu. I prestolonasnik Aleksandar ne zna da je okružen udbom, nažalost. Ono što je sreće u svemu tome, to je da je princ Filip, sin prestolonasnika Aleksandra, uspeo da odvojeno živi, ne živi u Belom dvoru, nego živi kod Kraljevićeve pijace i to mi je drago zbog toga. Vodi svoj život, porodični, sa suprugom i sa sinom. I dobro je što je van domašaja udbe. I to mi je drago zbog toga što je princ Filip van domašaja udbe za sada. Da li će ga udba zavrbovati kod njegovog oca, što je, to je pitanje vremena, to ne znamo. A ja se nadam da neće. Znači, ako bude monarhija, to može da bude kralj Srbije, može biti samo princ Filip. Pošto mi on deluje normalan, ima svoj stav, zna istoriju srpsku i ne dozvoljava da ga neko instrumentalizuje. I to mi je drago što on to ima svoj stav zbog toga. Znači, ako bude monarhija, to možda bude princ Filip Karađorđević, za ostalo vidjet ćemo. Kneže, kako vidite to što Aleksandar Vučić ćuti na vaše delovanje? On je pominjao svojim govorima i Miru Lutkarku i pominjao je druge ljude po imence na protestima. A ko je ta Mira Lutkarka? Vas nikada, pa daleko je manje poznata nego vi, ja ne poznajem. To je žena koja je neispunjena svojim životom, pa koja je na svakom protestu. Ali on zna za nju i o njoj je pričao na svojim konferencijama, a vas nikada nije pomenuo. Koliko sam ja ispratio, nijednom vas Aleksandar Vučić. Da li on ignoriše vaše delovanje ili nešto drugo pitanje? Sad će narod da misli da ja radim za njega, jel to? Pošto me nije spominjao. Kako vi to vidite? Pa, možda nije imao kad da isprati. Možda nije imao kad. On se kako bavi time? Bavi se. Pa imao je za Miru, zna sve. Pa kako? Pa mislim, ja i ne jurim da me on spomene. Ako hoće da me spomene, spomene. Ako neće, ne mora. Mislim, šta da mu radim? Može sad, posle ove emisije, da počne da me spominje. Moguće, vrlo moguće. Posle ove emisije, može da me spominje ukoliko mu bude saopštio nešto novi direktor BIA, Vulin. Eto viš, sramota. Novi direktor BIA, Vulin. Prvo dođe Bata Santos, Bata Gašić, ko zovu Santos, je švercovo kafu. Sad dođe Vulin, strašno. To je sramota za tu instituciju BIA. Sramota, zaista. Ja znam da ima patriota među tim ljudima u BIA, u Bezbednosnoj informacijskoj agenciji. Kako znate to? Ima ih, eto znam, preko nekih, imam neke izvore. Znam da ih ima. Ja sam mnogo... Sigurno ste neku saradnju? Nisam, da li sam možda, ali imam neke izvore. Imam neke izvore, sad će opet da mi kažem... Da su patriote, da. Da, ima ih patriota. Ja sam mnogo puta snimao svoje videe za svoj YouTube kanal. Ali u čega vi zaključujete da je neko patriota? Za svoj YouTube kanal sam snimao videe ispred BIA, na Banjici, izvinite. Na Banjici sam snimao. I gde sam ja pozivao patriote iz BIA da preuzmu kontrolu nad BIA-om i da rade svoj posao po Ustavu. A ima ih.
Ali na osnovu čega vi zaključujete ko je patriota? Pa po njihovim stavovima. Kao što sam rekao malo pre. Znači, Kosovo, da se ne da Kosovo, se ne da sveta srpska zemlja. Saradnja sa Rusijom, to je to. Patriotizam, po tome se računa. Ne treba tu stranka politička uopšte. Ja sam za ukidanje stranaka. Ja sam za ukidanje stranaka. Da, nego me je zanimalo ovo kako, zato što ja totalno drugačije lično razmišljam, ja samo gledam po delima, apsolutno me ne zanima šta pričaju. Pa imaju i oni mnoga dela, patriotska, ti saradnici, znam koji su, nebitno, saradnici bije. Da li su osvrbu? Ali oni su u senci, nažalost, oni su u senci da bi nestručni kadrovi rukovodili tom bio. Da li su vas nekad vrbovali, da li su probali? Pa pokušavali su. Pokušavali su neki. Neki su pokušavali i to je išlo uglavnom preko lepih dama. Da? Uglavnom je to išlo tako. Preko lepih dama. Pošto ja sam... Kako to izgledalo? Takav čovek, nisam indiferentan na lepe dame, naravno. Nisam ravnodušan. I onda dođu, ubace neke insajderke koje krenu da ispituju, tako da ja, međutim, vrlo brzo shvatim dok to ide, one posle shvate da nisu pravo bile. I odu. Odu. Ne znamo kud. Ali uglavnom prestanu sa tim. Sad, da li su posle one imale posledica što nisu zadatak završile do kraja ili ne, to ne znam. To mi nije poznato. Ali to je to. A prema tome, njihovo je da me vrbuju, moje je da radim svoj posao. To je to. Prema tome, ja se nadam da će biti, da će patriotska struja pobediti u Srbiji. Patriotska struja. Ama prava patriotska struja. Sad znam da će i mene da sada prozivaju udbašo, ono, nema veze, neka prozivaju, nema veze. Opet kažem, ti što me prozivaju, da sam udbaš, ovo, ono i gluposti. Da li se može sa nekime ko je pio vino sa Vučićem praviti opoziciji i patriotska opcija? A ko je pio vino? Pa sve ove patriotske opcije, što su u Skupštini. Da li se nekim od njih može? Pazi, oni su možda pili vino, znam na koje misliš, ali pazi, možda su neki pili vino iz nekih drugih razloga, a ne iz tesne saradnje. Ne zato što žele tesnu saradnju sa njim, iskreno, nego možda iz nekih drugih razloga. Znači, to, i to ćemo da proverimo. I to ćemo da, i to možda proverimo, vrlo lako. Vrlo se lako proveri. A ako hoćeš nekoga da proveriš, možda ga proveriš u kafani. Opet se vraćamo na kafanu. Jel, in vino veritas, pa sedeš sa njim u kafanu, pa popričaš, pa posle par tura pića, otvoriš se ti, otvori se on, kobajaki. A ti se ne otvoriš ni 5%, a njega navučeš da se otvori 50%. Kneže, nećemo metode u kojima sad, se služite. Ali, a šta ako se ta druga strana otvori malo više, pa uzme i neke linije i izvuče, antiglobalistička, Kolumbija sve i slično, šta biste u tom trenutku radili? Sve se lako može. Ako oni vama ponude te patriotske opcije? Pa neka ponude. Niko i njima ne brani ništa. Neka ponude. A moje je ili da pristanem ili da odbijem. A sad kako ćemo? Ali se samo zna koji je jedan od glavnih testova za prijem u onu nekadašnju UDBA bio. Tačnije OZNA. Prvo je bila OZNA, pa onda UDBA. Koji je bio jedan od glavnih testova za prijem u OZNA? Koliko možeš da popiješ i kako se ponašaš nakon toga. Prema tome sve jasno. Prema tome, zato ti kažem, vrlo lako se može provere osobe, povedeš ga u kafanu i sve bude ko na dlanu. Da li ste razmišljali da se kandidujete za predsjednika Srbije u nekom trenutku? Nemam nameru. Nemam nameru. Zašto? To, zato što su izbori su... Sistem ovakav izborni je takav kakav jeste, okupatorski. Ja sam razmišljao
U stvari, sestra me nagovarala da se kandidujem za beogradske izbore. Ja sam mislio kao, ajde da vidimo, međutim, odustao sam. Odustao sam od toga, ne želim to da se petljam. A i što bi se ja kandidovao za predsjednika Srbije ako sam za monarhiju? Ako Srbije može bude kraljevina, što bi ja se kandidovao za predsjednika Srbije? Mislim, to je nespojivo. Prema tome, kao što rekoh, izbore do daljnjeg bojkotujem, dok ne budu oni pravi izbori. Ja bi, na primjer, možda bi glasao za vas, čisto nas ne brukate. Da li biste nekada izašli iz frižidera, da li biste sedeli na hoklici, da li biste se valjali na podu u Briselu i slično? Čisto znam sutra ako se... Kao ovaj prezident. Da. A, pa na šta, zna se šta je. Možda bi glasao neko ko bi manje na bruka po svetu. Zna se koje su crne... Da li biste pristali? Ne bi. Da sam rekao, izađite iz frižidera sad ovde, ne bi. Zna se koje su crvene linije preko kojih se ne prelazi. Evo sad, ako hoćemo iskreno, sad on više ne izlazi iz frižidera. On izlazi sad iz poljeta. Promenio je opciju. Izlazio je iz frižidera, sad izlazi iz poljeta. Sad, pošto u frižideru nema ništa, uglavnom, u većini srpskih domova, frižideri su ispražnjeni. Da li biste nas svi manje brukali po svetu? Pa sigurno da da, manje. Šta biste vi uradili, na primjer, da vam ponudu onu hoklicu? Koju hoklicu? A ono, da li bi se... prvo ne bi ni išao na te njihove skupove. Jer prvo ne priznajem te njihove masonske organizacije, EU, NATO, MMF, ne bi išao. Pa neka nam udare sankcije, pa šta? Evo, ali ne mogu da shvatim, evo, na društvenim mrežama gledam kao neki uspaličeni. Joj, šta ako ne prihvatimo ultimatum, kao lupit će nam sankcije. Pa čekaj ljudi, pa neka nam lupe sankcije. Pa bili smo po sankcijama 90-ih, pa smo preživjeli. Čak mogu da kažem, očurosli smo. A ko da nam lupi sankcije? Pa zapadni nacisti ovi. Prema tome, mi smo se... Da smo bili po sankcijama celog sveta. Nema veze, neka nam lupe sankcije, kao, evo danas piše u štampi, ne čitam novina, ali čisto letimično onako. Kaže, ako ne prihvatimo taj ultimatum za Kosovo, kao ukidaju nam bezvizni režim, pa neka ukinu odmah. Što mene tiče i drugih patriota, mi nećemo u te zapadne nacističke zemlje da idemo što nam treba. Kao, povući će strane investitore, pa neka povuku odmah. Kakva ja korist imam od tih stranih investitora? Nikakve. Pa da ne gledam one kretene iz Lidla, iz McDonald'sa i tako dalje, Glovo, Volt i ostalo. Oni nam baš mi ne trebaju, ti strani investitori. Neka idu sad odmah strani investitori. Koji će mi, šta će mi? Jer biste rasterali njih da dođete? Pa nego šta će nam oni? Ako neko treba da dođe kao strani investitor, to se zna ko je, Rusija, Kina, to je to. Zemlje ODKB-a. A ako hoćemo iskreno, Srbija je već posmatrač u ODKB-u. Prema tome, hajde da sada napustimo sve pregovore sa Evropskom unijom i sa NATO-om, da ih škartiramo i da tražimo hitno, bezuslovno članstvo u ODKB. Hajdemo. Šta nas sprečava? Ništa nas sprečava, jer Srbija je već posmatrač, ima status posmatrača. Srbija i Azerbejdžan imaju status posmatrača u ODKB-u. Prema tome, hajde, sada napuštamo sve pregovore sa Evropskom unijom i sa NATO-om i tražimo hitno i bezuslovno članstvo u ODKB, bili bismo primljeni garantovano. Ali to očigledno nema političke volje za to. Očigledno. Prozivali ste neke kanale da su udbaški, ne pojedini YouTube kanale. Na koga ste sve mislili? Prepoznaće se oni mnogo. Po čemu? Kako ljudi ja prepoznaju? Prepoznaće se čim su neki... Zna se, vidi se, čim... Kao hoće nešto, bore se za nešto, a se sa 5% snagi. Vidi se. Kao da im je neko pisao scenarije. Prepozna se to. Da li je neko nekome pisao scenarije ili nije. Vrlo se lako prepozna. Ali polako, ostaje na vremenu da se vidi.
vreme će to sve pokazati koji su ti kanali. Prepoznaće se, polako samo, ne žurim nigde. Sad postoje neka i neka pitanja, malo su, da kažem, malo su nezgodna, to je za one telefonske... Telefonske zajebancije? Da. I to, kao što sam rekao, za one što su pravili fotomontaže. Isto to. Te telefonske zajebancije, to su radili isto nesrećnici, meni je žao tih ljudi, iskreno. Nesrećnici, veliki nesrećnici, neostvareni u svojim životima, koji misle da su patriote, da će biti, da će dobiti na popularnosti kod nekih devojaka u kafani, u kafiću, ako uključe neku telefonsku zajebanciju, što su mene snimali i tako dalje, a u stvari oni su ispali dijabole. Oni su sami tim ispali dijabole, se zna ko sam ja, ko su oni, i zaista su, meni je žao njih, opet da kažem, što su ispali dijabole. Mislili su da će ispasti face, međutim ispali su dijabole. To najgore dijabole, najniže... A za fotomontaže? Isto to. Nesrećnici to rade. Nesrećnici, ali nema veze, ja to i očekujem, nema veze. Uvek patriote su bile na meti tih sitnih duša. A oni bi se sutra prodali NATO-u za, ne za milion evra, za 20 evra. Ti koji su pravili sa mnom telefonske zajebancije i koji su pravili fotomontaže, oni bi se sutra prodali, ja sam sam i kazao, teško Srbiji ako oni budu branili Srbiju. A ja mislim da oni neće braniti Srbiju nikada, jer neće nikada doći u tu situaciju da brane Srbiju, jer se zna, cela Srbija zna ko su oni. Su nikakvi ljudi. Nikakvi ljudi, čim su pravili fotomontaže i telefonske zajebancije sa mnom, to su nikakvi ljudi. Prema tome, nisu vredni dalje komentara mogu. Kneže, da li postoji knjeginja? To se isto ljudi dosta postoji, pitaju. Postoji, ne bih da je sada javno obelodanjujem, postoji to i živimo zajedno, knjeginja i ja. Ali neću da kažem, ne bih da kažem koje ime, jer kakvi su kreteni i nju bi upletali u neke montaže u telefonske zajebancije, prema tome neka ostane to kao tajna. Hvala Bogu, normalan sam Srbin, zdrav sam čovek, nisam gej. Tako da, što ne bi postala kneginja. A normalniji sam od svih njih. Iskreno, da li mislite da ste normalniji od Vučića? Da li biste bili bolji predsednik? Pa rekoh već, ne bi da budem predsednik Srbije. Ako je Srbija pretenduje da bude monarhija, šta ću da budem predsednik? Ali dobro, evo u ovoj sad situaciji, nismo još monarhija. Da li biste vi bili bolji? I normalniji? Bolji, da. A normalniji? I normalniji, da, ali neću o tome. Nema veze. Moje je samo da ja pokrenem patriotski blok i te patriote da krenu da povedu narod u prave proteste. A onda da će i ko će doći, to će patriote prave da procene. Prave patriote procene. I zato ja sad još jednom pozivam da napravimo taj patriotski blok. Nije teško napraviti, neka mi se jave patriote koje sam nabrojao. Napravit ćemo neki sastanak, radni sastanak negde, dogovorit ćemo se i da formiramo taj patriotski blok i da uradimo ono što treba da uradimo. To je to. A posle, ko će voditi Srbiju? To je najmanji problem. To je najmanji problem, da se sve lako dogovori. Ako patriote budu vodile Srbiju, to će biti super. Milostivi kneže, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala tebi, brate. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je knez Srđan Babović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.